Đurić, Stefan, Rast. Svi ga znate. Treba da ga dignemo. Očekujemo da kod njega zaplenimo narkotike. Između šestog i sedmog razreda, tad sam napravio dredove. Tada su me prozvali Rasta. Đurić Stefan, izriče se mera, 30 dana pritvora. Šta, jesi umoran, a? Kako neće budeš umoran? Radimo to 8 sati. Mnogo ti dobro ova pesma, 5 miliona pregleda. A nije loše, brate, nego recite meni, šta ćete vi kad oni banu ovde da me vade? Sve ovaj projekat i sve pesme sam pisao u zatvoru. Kako mi je Ćerkica? Porodica kaže da Ćerkica često pita za vas i zato su joj rekli da ste otišli u Nemačku da nastupate. Cijela fora kao nešto sam u životu imao slobodu da probam sve i svašta i da me niko ne kritikuje niti da iko očekuje nešto od toga što mislite je najbitnije. Rasta, mislim da si ti vredan dečko. Ja mislim da smo svi u istom sranju ovde i nema razloga za probleme. Ajde, tutanj! Ovo kažem, prvo slobodu, zdravlje.